Gde si, Vuki? Šta radiš, a? U, praviš palačinke? Daj mi jednu. Ne, nijesu gotove sve. Sačekaj da budu gotove sve. Mrzim kad neko uzme pre nego što su gotove sve, ja ovde robujem na šporetu, a uvek neki tenker dođe i uzme pre nego što su gotove sve. Nije gotovo. U, okej, Vuki, no problemo. Nego, Vuki, je li to električni šporet? Jeste. Da, električni, na elektrone radi. Znaš, Vuki, toga ne bi bilo. Znam. Da ja nisam izmislio. Znam. Sve što ti je na struju. Znam. Ja. Znam. Nego, Vuki, ta ćirilica, taj bukvar, to tvoje beše? Da. A, dobra je ta knjiga bukvar. Prelistao sam je kad sam imao 6 godina, ono kao T kao Tesla, S kao struju izmislio Tesla. Kida za taj predškolski uzrast. To beše samo kod nas ima. Da. Tako ako, naše, a ne svetski. A jel znaš da ima struje? Svuda. Svuda. Od južnog do severnog pola, u Africi i na Marsu. Znaš one robote po Marsu, jel znaš na šta rade? Na struju. Na struju. Gde god struja, tu sam ja. Al dobro i to tvoje. Hvala. Nazvali su aerodrom po meni. Stavili su me na 100 dinara. Na kojoj si ti? Ja imam Nobelovu nagradu. Pa imao bi je ja, Ivone, ali sam im rekao, jedite govna komitetsko-nobelovska. Ja da je delim s onim lopovom sjeličarskim. Crkne. Pa pre bi da jurim golubove i umrem gladan i siromašan. Bolje urna u crkvi nego Nobel u ruci, kažem im ja. Samo hardkor, nikad predaja, sistem te laže, sve pare u dafinu. Ja sam bre Bob Dylan struje. A sam se iznervirao sada. Daj mi jednu palačinku, se smiri malo. Nije gotovo sve. Sačekaj da bude gotovo sve. Na 10 dinara si, pičko. Prosjaci traže više.